Dobro večer. Dobro večer. Živo me interesuje šta ste s Markom razgovarali. Aha, šta ste mu rekli? Pa ništa, podsjećali smo se na utakmicu iz prošle sezone da smo isto dobro odigrali, možda među bolje utakmice te kući, ne da kažem da su dobri ekipa, tako da... Nisu li vaši dozvoli da padnu? Nekako su delovali previše sigurno, 15 razlike imali. Da je, mislim da je, da je gotovo, ali gotovo je kad bude... Kad bude gotovo? Zadnjih minutova i tako da... Šteta, bili smo dosta dobri u većem delu. Bili ste dobri, bolji. Ali ste napravili, samo još malo, napravili ste, dozvolili ste 15-0, a imali ste 15-0. Da je košarka. Ima puno tu sujete, tako da je, kažem, atmosfera je malo među igračima, je da kažem, slabija, nije na nivou koji treba i bila su, kažem, i očekivanja veća tokom sezone, mislim da imamo malo bolji tim. Imate dobar tim, ruku na srcu. Ali ne igramo ko što treba i onda je tu, da kažem, puno sujete i među igračima što ne bi smelo, ali... Znate kako, tim pun zvezda neće nekad da pokaže. Znakova da ne mora, ako imate dobre igrače, da morate igrati dobro. Ja vam želim sve najbolje. Hvala, ja želim.